Ok, izgleda se čujemo, samo da ja startujem vreme pa da vam ispričam još nekoliko organizacionih stvari koje vas neće baš pretjerano interesovati. Naime, ja sam na prethodnom času pokušao nešto da uradim, a to je da promenim način snimanja i glavni problem je što ja ne znam da crtam na tabletu. Onom tabletu gde vi ne vidite šta ste crtali nego vidite na ekranu, to ne izgleda lepo. I onda sam nešto skenirao i rezultat je da je fajl koji se dobije tako mnogo manji, mnogo efikasnije se radi kompresija, može mirnije da se snimi, ali šta da radim, studio nemam, osvetljenje je kao što vidite loše, prilično je tamno, čini mi se da ja bar nisam bio zadovoljen prethodnim časom, pa ću zato sada da iz prethodne epizode neke detalje malo dojasnim onako kako bih ja to ispričao na stvarnim predavanjima na tabli. Dakle, šta imamo ovde? Ovde imate prikazana događanja u jednom switching cellu. Šta je taj switching cell? To ću sad ovde da vas podsjetim. Dakle, imate jedan prekidač i jednu diodu i jedan kalen. I taj switching cell vam switchuje dva napona na kalenu. Jedan je V1, drugi je V2. Taj V1 je pretpostavljeno da je veći od nule, V2 mora da bude manji od nule kako biste struju kalema vratili na kraju periode, kako ne bi stalno rasla. Ovde je IL, ovde L, ovo je S, ovo je D. I to je taj switching cell. Ja sam podrazumevao da je switching cell u continuous conduction modu, o tome će još biti reči nešto kasnije, i ovde su prikazane događanja na tom switching cellu. Međutim, da bismo pojednostavili analizu switching cella, mi smo uradili stvar koja se zove normalizacija. Ta normalizacija podrazumeva da su naponi predstavljeni neimenovanim brojem koji se označava sa M obično, a on je napon koji stvarno imate podeljen sa nekim baznim naponom koji ste vi izabrali. Da bi sve bilo konzistentno, da bi se pojednostavile jednačine, struja se normalizuje na baznu struju koja je vezana za taj izabrani bazni napon. Obično je taj bazni napon ulazni napon, međutim ne mora da bude, možda bude šta god hoćete, možda bude 1 volt čak, ali obično je bazni napon ulazni napon jer se prema njemu sve referiše. Jel treba ulazni napon da spustim, da podignem, šta treba da uradim, onda se to vidi da li je veći od 1 conversion ratio ili je manji od 1. Struja se iz razloga koji će malo kasnije biti objašnjeni, normalizuje na poseban način sa baznom strujom koja je V-base kroz FSL. Dakle, vama je E-base, osnovna struja, jednaka V-base, dakle ono što ste već izabrali, kroz FS puta L. FSL vam je po dimenziji fizičkoj otpornost, dakle to ima fizičku dimenziju struje. Ovo sam poslednje uveo na prethodnom času, što i treba poslednje da se uvede. A zašto? Zato što je pre toga uvedeno normalizacija vremena. Normalizacija vremena kaže da vreme računam po neimenovanoj veličini koja je normalizowana na jedan period prekidanja. Dakle, period prekidanja, prvi, drugi, treći, i onda vi vreme brojite šta je 0,5. 0,5 je pola prve periode prekidanja. Šta je 1,3? To je 0,3 od druge periode prekidanja. Dakle, na taj način se normalizuje vreme. What's the point sa ovom normalizacijom? Najvažnija je normalizacija struje, odnosno izvor E-base. Ovo je prirodno izabrano i ovo je manje više prirodno izabrano. Zašto je izabrana takva normalizacija struje? Zato što vam je ML od VL, koji je jednako L DIL po DT, ste sveli jednačinu na ML je jednaka DJL po DTAL. Dakle, jedan parametar L je ispao i time ste dobili neku vrstu generalizacije. Dakle, dobijete, izbacite parametre koji nisu bitni i onda izvedete zaključke koji se tiču različitih vrednosti napona, struja, kalemova, tipova konvertora i so on. Dakle, generalizacija za tip konvertora vam je switching cell. Jer switching cell proučavamo bez obzira na konvertor, pa kad shvatimo šta se događa u switching cellu, onda na konvertor koji nam treba izvršimo preslikavanje, vratimo se nazad. Dakle, to je bila priča o normalizaciji, ponovo ispričana. Switching cell znate šta je, ne treba mi više, mogu da podrišem. I to je to, normalizacija i kako izgledaju jednačine, to sam vam napisao. I sad, šta je poenta? Događanje u jednom switching cellu. Uočite crvenu liniju koju ja nisam imao na onome što sam skenirao i crnu liniju. Crna linija je stanje u nekom prelaznom procesu. U nekom prelaznom procesu počeli ste od neke početne vrednosti struje kalema u nulu. I peli ste se sa nagibom M1 dok niste u current mod kontroli udarili u maksimalnu vrednost struje. Posle toga, kad ste udarili, promenilo se stanje prekidača, napona kalema je postao V2,
počele da vode dioda i onda padate sa nagibom M2, M2 je manje od nule i zakucate se ovde na neko JL od 1. Dakle, ovo je JL od 1, a ovo je JL od 0. Dakle, to je krajnja vrednost. To JL od 1 vam je početna vrednost za sledeći switching cycle, pa sledeći switching cycle, and so on, and so on. To se dalje nastavlja. E sad, da bismo uradili jednostavnu analizu, vi možete da uzmete da analizirate ovo beskonačno komplikovano matematički, što ćete i da vidite, međutim, da bismo pojednostavili analizu, mi ćemo da posmatramo male signale. Naći ćemo ustaljeno stanje. Ustaljeno stanje je kada vam se početna struja preslikava u krajnju struju. Dakle, kada su ovi nivoji isti. Dakle, ovo je linija koja je paralelna, otprilike paralelna, sa horizontalnom osom. Dakle, to vam je ustaljeno stanje. To ustaljeno stanje je karakterisano time što je JL od 0 jednako JL od 1. Odatle nađete koliko je to J0, ta početna vrednost, odnosno struja kalema na početku i na kraju periode u ustaljenom stanju. I to je to. E sad, šta su ovde bile pretpostavke za ovu analizu? Pretpostavke za ovu analizu su da su M1 i M2 konstantni tokom intervala vremena od interesa, tokom koga ja posmatram moj konvertor. Dakle, M1 i M2 su normalizovani naponi na kalemu. Šta su ti naponi? Obično su neke linerne kombinacije V in i V out. Ne obično, nego gotovo uvek. V out je pritegnut kondenzatorom, pa je manje više konstantan, a V1 je manje više konstantan. U krajnjoj liniji, ako on ripluje sa 100 Hz, not a big deal kad imate prekidanje sa 100 kHz. Dakle, za desetak perioda možete ga smatrati konstantan. Dakle, mi nagibe M1 i M2 smatramo konstantnim ovom analizom. I šta je bio sledeći korak? E, ovde se ja razlikujem od Maxa i Boba, od njihove knjige, odnosno od Davea Middlebrooka koji je to prvi izvodio i analizirao. U čemu? U tome što sam ja, zbog potreba koje ćete videti nešto kasnije da generalizujemo analizu i šta se događa kada se haotično ponaša vaš konvertor, hteo da analitički to izvedem. Ne da radim neku geometriju, slične trouglove i slične stvari, nego da analitički to izvedem. Dakle, šta znate? Znate da je crna linija, kako vam izgleda JL od tau? Kako se menja struja kalema od tau? Ona se menja kao JL od 0, to je početna vrednost, plus M1 puta tau. Ovdje piše 1. A vi znate da je JL od ovog malog D, dakle to je D koje se menja u prelaznom procesu, ovo veliko D je u ustaljenom stanju, da je JL od malog D jednako JL maksimalno. JL maksimalno, to će još da se javlja negde kao JC. A to C je od control variable, dakle nemojte da brkate sa strujom kondenzatora, ovde mi kondenzator uopšte nije bitan i ne razmatram ga, smatram da je njegov napon konstantan, da je algebarski degeneris. Dakle, još jedan primer algebarske degeneracije, patološke stvari iz teorije kola koja je svakodnevno energetska elektronica, te kao tako uopšte nije patološka. Dakle, JL od D i JL maksimalno, JL maksimalno ja znam, JL od 0 sam pretpostavio ili izmerio ili šta god već, plus M1 puta D. Odavde ću da dobijem da je D jednako nečem. A šta me interesuje? Interesuje me JL od 1. Šta je JL od 1? JL od 1 je, pođemo sa ovom polaznom strujom, to je JL maksimalno, to je JL od D, pa onda na to dodajemo plus M2, M2 je negativan nagib, da vam piše M2 manje od 0. Dakle, tu se razlikujemo od Boba, jer Bob i Maxa imaju M1 i M2 kao algebarske, kao apsolutne vrednosti, pa znaju da je M2 negativno, pa ga onda kao takvog ubacuju jednačinu. Meni se čini da je jednostavnije i bolje, makar zbog automatizacije računa što ja radim, oni ne rade, da cela algebarska vrednost bude spakovana zajedno u nagib M2. Dakle, onda su jednačine jedinstvene, ne moram da razmišljam o znaku. M2 sam sa sobom nosi znak, excuse me. Ne, dakle, plus M2, ali koliko je izložen kalem M2? On je izložen tau, dakle, ovo je četvorko, da ovde bude opšti oblik, neka ovde bude tau, JL od tau je jednako, ovde će biti tau minus D. Odnosno, JL od 1 je jednako JL maksimalno plus M2 1 minus D, zato što je na kraju tau jednako 1. Naravno, odakle D, ovo D, treba da se ubaci ovde i onda ćete da dobijete kako izgleda JL od 1 u funkciji od JL od 0, što je promenljivo u celoj priči, plus nekoliko parametara. Šta su parametri?
To su neke konstante za dati proces koji posmatram, ali u suštini su variables, oni mogu da se promene. Dakle, ja kažem, za ovo što analiziram, M1 mi je toliko, M2 mi je toliko i sad analiziram sa tim vrednostima M1 i 2. Menjat će se samo J0, J1 i to, a onda će neki drugi primjer biti sa drugim vrednostima M1 i M2. Dakle, tako definišem parametri. Dakle, prvo ona skroz nezavisna promenljiva JL od 0, a onda imamo M1, M2 i JL maksimalno. Ok, to je to. Dakle, ove ću da ja zovem, to nije neki standardni naziv, međutim ja njih zovem parametri, a ovo mi je promenljiva koja se preslikava. Dakle, ovo mi je, kada fiksirate vrednosti parametra, jednodimenzijono preslikavanje, one dimensional mapping. Na šta ćemo doći malo kasnije. Ok, i to smo dobili. To smo dobili, kako smo to dobili, sve ću da vas podsjetim na ono što kad sam gledao ponovo, više nisam mogao da gledam. Sad je meni to ekstremno dosadno što stoti put predajem. Evo ga, to je ovo. Dakle, peak limiting current for control, jedan mali file, ovo ručno da radite je potpuno katastrofa. Međutim, pokazao sam kako to ide na maksimi, srede se te načine malo te nepravolinijske automatski i dobijete ovu vezu. Ja ću sad da počnem od ove veze. Dakle, delta J1 je jednako delta J0 puta M2 sa M1. Ja sad samo da ja ne napravim grešku, da ne ostavim ovu sliku, nego da se ja prebacim na snimanje napred. Evo, na snimanje napred i sad what's the point? Ja sad ovde imam u zavisnosti od M1 i M2, od dva nagiba, imam kako mi zavisi preslikavanje varijacije. Dakle, šta je ta varijacija? Varijacija vam se računa u odnosu na J0. Dakle, u odnosu na ovo, na gornju stranu će da se meri delta JL od 0. A u odnosu na ovo, će na gornju stranu, nisam baš lepo ovde izvukao stranicu na pravom mestu, da se meri delta JL od 1. Dakle, ovde će delta JL od 1, tu će mu biti 0, a ovde će ovde biti 0. Delta JL od 0 je ovde negativno, a ovde će biti pozitivno na kraju delta JL od 1. I sad, M2, M1, to su dva parametra. Dva parametra koji su napojeni. Da li ja mogu na neki drugi način lepše to da izrazim? Odgovor je da mogu. I sad ćemo to, to smo već i radili, čini se, u Netflixu 1, sad ćemo to časkom da uradimo. Sjetite se steady state-a. Steady state vam kaže da je JL maksimalno jednako J0 plus M1 puta duty ratio, ovo je ovo. A JL maksimalno je takođe jednako J0, je tako? To je ova vrednost ovde, pa će onda da bude šta? Dakle, nisam lepo uradio, drugačije ću da napišem. Zašto ću drugačije da napišem? Da ne bi radio algebru na tap. Dakle, J0, finalna vrednost. Dakle, krenuo sam s ove strane i dobio sam JL maksimum. Sada ću od JL maksimum da krenem, dakle JL maksimum plus M2, što množi ovaj span, ovaj raspon, a taj raspon je ovaj crveni i je 1 minus b. Čekajte sad da vam zacrvenim to. Dakle, my point je da je ovo ovde d, a da je ovo ovde 1 minus b. Okay. Dakle, puta 1 minus d. Ok, to je to. I sad šta ću da uradim? Evo, uzmem ovo jok 0 i zamenim ovo, jer vidim da mi to daje dosta zgodnu stvar. JL maksimalno je jednako JL maksimalno, ovo mi jako raduje, ovdje ću da iskratim, plus M1D, plus M2, 1 minus D. Oni nisu in order uneti, dakle trebalo je odmah posle JL maksimalno napišem M2, 1 minus D, plus M1D, međutim ja sam ih online odmah poređao. I to je to. Odakle dobijem da je M1D plus M2 minus M2D jednako nulu. Odakle mi je D pred zagradom od M1 minus M2, to je nešto pozitivno, jednako minus M2. M2 je negativno, prema tome to je i dalje pozitivno. Prema tome duty ratio mi je jednak, duty ratio mi je jednak, minus M2 sa M1 minus M2. Sada će biti super ako sam napravio neku računsku grešku, međutim, mislim da to nije, mislim da nisam, mislim da je to u redu, a to se lepše piše kao M2 sa M2 minus M1. Ok? Dobro.
A šta meni treba? Meni treba M2 sa M1. Aha. Što je jednako? M2 sa M1 kroz M2 sa M1 minus 1. Ovo M2 sa M1, to je neki parametar koga ću ja u nedostatku pametnih imena da zovem x, dakle to mi je jednako x sa x minus 1. Ok? To je to. I kakve to veze ima sa celom našom pričom? Pa vidite, ako je modul M2 sa M1, ako je M2 jednako minus M1, tada je, jer oni su različitog znaka, tada je ovaj broj minus 1. Prema tome, delta j od 1 je jednako minus delta j od 0. Odnosno, delta j, sad ću ja da ga označim drugačije, m plus 1. Dakle, neću više da pišem u funkciji vremena, nego ću samo da prebacim u indekse kao diskretan sistem da tretiram, jednako minus delta j od n. Odnosno, vi ste granično stabilni. Ok? To je granično stabilnost. A ta zona granične stabilnosti kaže da je x tada jednako minus 1, zato što m2 je jednako minus m1. Odnosno, duty ratio za graničnu stabilnost je minus 1 sa minus 1 minus 1 i to je vrlo jednostavno 1/2. Dakle, duty ratio je jednako 1/2 u kritičnom slučaju. Šta se događa dalje? Događa se to da mene interesuje x koji ima negativne vrednosti, je li tako? I hoću da isplotujem ovu funkciju za nekakve negativne x-ove. Kako bi to izgledalo? Hajde da vidimo šta će nam kaže vx maksimum na brzaka da napravim jednu improvizaciju. Ekran, evo nas. I ja sad ću da napravim improvizaciju. Kažem, aha, moja funkcija koja me interesuje da je ispitam je x sa x minus 1. Znači, f dvotačka x kroz zagrada x minus 1. Ok? To je to. I sad ću da plotnem to. Vx plot 2d od f, kojom prilikom x će da se kreće od koliko? Hajde kažemo minus 5 do 0. Samo mislim da se kaže prvo x minus 5 do 0. Mislim da je tako. Ups, je opravdu. Jeste, tako je. I sad, evo nas desno. Aha. Vx plot f x minus 5 do 0. Minus 5 do 0 je taj x. Šta imamo? Aha. Sačekajte samo sekund. Ej, ajde da ja napravim sada pauzu, pošto sam ovo improvizovao da doteram to, pa da ne gubimo vreme. Ok, pauza. Ok, evo nas nastavljamo. Naravno, kako to obično biva, sve je bilo tačno, jedino sam ja pogrešno protumačio rezultat koji sam dobio. Čekaj sam da ja prvo da povećam ovaj diagram, jeste. Dakle, šta je bilo? Od minus 5 do 0 sam plotovao ovu našu funkciju od m2 sa m1. E, ajde da vidimo da protumačimo sad malo kako cela stvar stoji. Ako je m2 sa m1, odnosno x, po modulu veći od 1, sistem je nestabilan. Dakle, evo odavde, od minus 1 pa na levo, sistem je nestabilan. Gde se nalazi vaš duty ratio? On je jači od 0,5. To je to. Ja ne znam sad tačno kako se ovde grid kaže. Dakle, tu verovatno postoji neka opcija grid, da ja to ne izmišljam sada, verovatno ne, dakle nije tako, nego nekako drugačije se kaže, ali moglo bi se to lepo isplotovati sa gridom i onda biste videli tačno da ovih 0,5 ovde se seče sa ovih minus 1. Na levu stranu x-a, a to x vam je m2 sa m1, to je nezgodno kad uvodite nova imena pa se ja izgubim u tome, mogu misliti kako se vi izgubite, dakle, potpuno logično, vi imate nestabilan sistem. Kada je sistem nestabilan? Nestabilan je za duty ratio koji je, pogledajte, veći od 0,5. Za duty ratio koji je manji od 0,5, vama se nalazi između minus 1 i 0, vaš m2 sa m1, i na taj način vi imate stabilnost. Ok, to je to. Dakle, sad imamo pitanje stabilnosti, rešeno. A pitanje stabilnosti kaže da za stable duty ratio je manji od 1/2, a za unstable je duty ratio veći od 1/2. Naravno, postavlja se pitanje, izvinite, a šta to znači unstable? Ovaj dio je ovo što sam vam... Dakle, ne možete
ćete se istovremeno koncentrisati i da budete studijska tehnika i režiser i glumac i pisac scenarija i sve ostalo. Dobro, takvi su im uslovi. Dakle, šta sam uradio na tabli dok ste vi gledali nešto što nije trebalo da gledate? Ali su trebalo da gledate, ali mogu ste gledate u failu. Dakle, stable je za duty ratio koji je manji od jedne polovine, unstable je za duty ratio koji je veći od jedne polovine. Šta sam ja zapravo plotovao? Ja sam plotovao ovo M2 sa M1 u opsegu od interesa. I to je izgledalo otprilike ovako. Dakle, na vertikalnoj osi mi je bio x koji je, čekaj polako, bio mi duty ratio, pardon, d koji je x za x minus 1, a na horizontalnoj osi, nije lepo nacrtano. A na horizontalnoj osi mi je bio duty ratio. Je li tako? Ili je upravo bilo obrnuto? Ne, upravo je bilo obrnuto, izvinjavam se. Dakle, ovde će mi biti duty ratio. A dole će mi biti x. Samo sekund. Da je x, a taj duty ratio je x sa x minus 1. Ja sam hteo da vidim kako od tog odnosa x, koji sam definisao, sad smo raščistili cijelu stvar, kao m2 sa m1, zavisi duty ratio. I onda sam taj x crtao od minus 5 do 0, dakle ovde je 0. Duty ratio se kreće između 0 i 1, dakle tu mora da bude duty ratio. I onda sam ovaj x crtao za minus 1, minus 2, nije opet lepa razmera, da pokušamo malo to da ujednačimo, minus 3 i ovde recimo minus 4. I kada uzmete i isplotujete to, vidite da bi duty ratio jedna polovina kada vam je taj x minus 1. Dakle, to je ova tačka ovde. Dakle, taj odnos x je uvek negativan, zato što je m2 uvek negativno, a m1 uvek pozitivno. To je to. E sad šta imate? Imate da vam je ovako izgledala kriva od prilike i ovde ste imali kritičnu tačku. Kritična tačka kaže da ste ovde stabilni, a sad ću da vam objasnim zašto, a da ste ovde unstable. Odnosno, da vam je duty ratio, kad je veći od jedne polovine, unstable, a kad je manji od jedne polovine, ovde, da je sve stabilno. Ok, ajde sad prvo da vidimo zašto stabilno, zašto nestabilno. Ovo što vidite ovde napisano je linearni model. Zašto linearni model? Zato što imate linearnu diferencnu jednačinu. Vi dobijate sledeći korak kao konstantu puta prethodni korak. Mislim da je to krajnje jednostavno. Dakle, šta ja ovde mogu da brišem? Ajde, neću da brišem ništa. Dobijete da vam je delta J1 jednako ovo M2 sa M1, M2 sa M1, puta delta J0. Delta J2 će vam biti M2 sa M1 puta delta J1, što je jednako M2 sa M1 na kvadrat delta J0. Odnosno, delta J1 će vam biti jednako m2 sa m1 na n puta delta j0. Ok, to je to. I zbog toga što vam nisam napisao odmah, jer mi je izgledalo trivialno, vama je odnos m2 sa m1 ključan da vam kaže šta se događa sa stabilnošću. Zašto? Zato što ako je modulo m2 sa m1 manji od 1, onda će ovaj član vanish away i vama će, kad n teži beskonačnosti, dakle, limes, kad n teži beskonačnosti, delta jn će biti jednak 0. Ok, to je bila cela priča koju sam ja mogao da vam ispričam na početku, ali sam jednostavno podrazumevao, a sada kada sam video kako ide u predavanje, mislim da možda i nije baš tako podrazumevljivo. E sad, m2 sa m1 postoje, je li tako? Ali taj m2 sa m1, to je x, to su odnos dva napona, što vama baš i nije mnogo zgodno. Šta bi vama možda zgodnije bilo? Možda bi vam zgodnije bilo da taj faktor m2 sa m1, odnosno x, izrazite u funkciji d.
što nije nikakva mudrost, zato što je d jednako, opet sad, važna stvar, x sa x minus 1, i u ovakvim zadacima uvek imam problema da držim koncentraciju jer je super glupo i dosadno, to je dx minus d je jednako x, ja sam želeo da izrazim x u funkciji d, dakle, x minus dx je jednako d, je tako, dakle d prebacim ovde, ovde prebacim, jeste, da, to je d sam prebacio ovde, ne, da li je baš sasvim tako, dx sam prebacio ovde, nije. Minus d. Minus d. Kao što sam rekao, dosta teško držim koncentraciju na ovakvim glupostima, dakle, x 1 minus d je jednako minus d, odnosno x je jednako minus d sa 1 minus d. To je to. I ovo je cijela priča. Dakle, vama je taj faktor sa kojim se delta, sa kojim se perturbacija polazne vrednosti u odnosu na steady state struje, dakle, struje na početku switching cycle-a, preslikava na struju na kraju switching cycle-a na ovaj način zavisi od d. Hajde da plotnemo i to na vx maksimum, da vidimo kako izgleda ta kriva i ona bi trebala da nam se složi sa prethodnim zahtevom. Hajde da vidimo, dakle, kako izgleda funkcija minus d sa 1 minus d. Znači ovo, g neka bude ta funkcija i nju ću da definišem kao minus d kroz zagrada 1 minus d. Ok? Pa, može. E sad, vx plot 2d, i šta ću da plotujem? Plotujem g. Ali to g koje plotujem, plotujem za duty ratio koji u zoni od 0 do 1, jer me dalje zona ju ne zanima, ona ne postoje vrednost. Naravno, negde nije definisano, ups, expression on numeric value somewhere. E sad, gde je to somewhere? To je u okolini jedinice, jer naravno to je. Hajde da spustimo to na 0.8, vidimo što će se desiti. I to sad izgleda relativno pristupno. Dakle, pogledajte šta se događa. Događa se to da vam je taj scaling faktor miran, on je ispod 1 za duty ratio koji je do 0.5. Evo, 0.5 minus 1. A onda posle toga počinje da divlja. I kako povećate granicu do koje plotujete, dobijate sve gore i gore rezultate. Dakle, dobijete sve veće i veće odstupanje. Dakle, što je veći duty ratio, to će vam nestabilnost biti više i veće. Ok. E sad, postavlja se naravno pitanje, da, baš lako, ali šta znači nestabilnost? Nestabilnost bi vam značila sledeći. Dakle, ja sam imao da je limes kad n teže beskonačnosti delta j od n jednak nuli ako je m2 sa m1 moduo već od 1. A šta će da se desi sa limesom delta j od n kad n teže beskonačnosti pod suprotnim uslovom da je m2 sa m1 veće, pardon, manje od minus 1. Prvo, tu će da bude ono, nema limesa, zato što to ima dve tačke nagomilavanja, ide jedna pozitivna, negativna, pozitivna, negativna. Međutim, pozitivna, negativna, jedna i druga će da divergiraju i to će da teži beskonačnosti. Dakle, ako bih uzeo i stavio ovde modulo, to bi težilo beskonačnosti. I to je veliki problem. Zašto je to veliki problem? Vama po ovom računu, po ovom modelu, delta j, dakle, ova razlika, ako imate nestabilan duty ratio, destabilnu vrednost za steady state duty ratio, jači od 0.5, u tom slučaju bi vam ta delta težila beskonačnosti. Which is meaningless, zato što delta može da bude maksimalno između 0, jer postoji donje ograničenje i postoji gornje ograničenje jotel maksimum. I tu znači da model važi samo lokalno, važi samo dok ovakva slika, ovakav prekidački pattern može da se primi. Sad ću vam napravim pauzu, da obrišem tablu i da pokušam na levoj i na desnoj tabli da vam nacrtam jedan stabilan i jedan nestabilan slučaj, da biste videli sve mogućnosti koje dovode do toga da vi imate nestabilnost, koja je lokalna nestabilnost linearnog tipa, dakle, vama eksponencijalno raste nestabilnost, dakle, varijacija, poremećaj, vam raste eksponencijalno. Međutim, u the long run, vi ostajete ograničeni između jotel maksimalno i nula. Zašto je to važno? To je važno zato što je ovo nelinearan sistem. Taj nelinearan sistem će kroz nelinearnost da vam perturbaciju ograniči. Ona neće kao kod linearnih sistema, kad je nešto nestabilno, da odleti amplitudu u beskonačnosti, da nešto eksplodira. Naprotiv, nelinearnost će vam držati stalno u opsegu nula do jotel maksimalno struju kalana. I upravo to
dovodi do potencijalne mogućnosti da se u konvertorima pojavi haos. Razlog zašto vam ovo pričam ovako detaljno na energetskoj elektronici 2 je da me pre jedno 20 i nešto godina taj haos toliko teško maltretirao u praksi, jer se javljao svuda i na sve moguće načine, i onda je bilo potrebno da jednom konačno razumem šta se događa, i tako sam počeo da učim haos i da proučavam šta se događa da bih razumeo na koji način cela ova stvar funkcioniše. Pauza za brisanje table, posle toga crtački minuti gde ću pokušati da nacrtam slučaj stabilnosti i slučaj nestabilnosti. Ok. Samo da pustim vreme da se piše. Dakle, evo nas napravljen je template. Dakle, malo da vam uštedim vreme od glupih poslova. Napravljen je template za JTL 1, 2, 3, 4, 5, 6 perioda i ovde 6 perioda. S tim što ćemo ovde da crtamo stabilan slučaj za duty ratio koji je 1/4, a ovde nestabilan slučaj za duty ratio koji je 3/4. Okay. Šta sam ja označio? Označio sam ovde tu 1/4, dakle uzmete pola pa prepolovite, pa na taj način označite 1/4. I u toj 1/4 ćete da dostignete maksimalnu vrednost. U 1/4 maksimalnu vrednost, u 1/4 maksimalnu vrednost, u 1/4 maksimalnu vrednost, u 1/4 maksimalnu vrednost. I u 1/4 maksimalnu vrednost. Ovde će to isto da se događa u 3/4. 3/4, 3/4, 3/4, 3/4, 3/4 otprilike, i ovde tu negde 3/4, malo mi se skrivilo ovo. Okej. Okay. A onda sam rekao da negde oko 1/2 JTL maksimalno, dakle ovo je JTL maksimalno, i ovo je JTL maksimalno, JTL maksimalno, negde na pola od toga neka bude ono J0 ustaljeno stanje. Analitički, vi imate i u jednom i u drugom slučaju stabilno rešenje. Dakle, ne stabilno, imate rešenje koje je periodično, limit cycle. Šta znači limit cycle? Vama se penje ovde struja, i onda, pošto je ovo J0, pošto je taj limit cycle periodičan, ponavlja se, vi stalno imate J0 ovde. Prema tome, ovde se spustite na J0. Uf, ovo baš odvratno izgleda. Zato imamo odvratnu krpu za brisanje koja će odvratnu liniju da odvratno obriše. Ajde, probam sa čistom. Mislim, relativno. A, pa, dobro, ne. Dobro, evo ga. To sam rekao. E sad, ovo je, naravno vi se pitate zašto ja ne pokažem pot. Međutim, na jedan način naučite ako vi to crtate, na drugi način vi osetite to ako isputuje vam neko drugi i prikaže film koji prespavate. Tako, evo da to ovako izgleda u ustavljenom stanju. Ja namerno crtam sada crnom bojom, ranije sam steady state crtao crvenom, zato što ću crvenom da popravim situaciju, da bude uočljivije kada budemo analizirali perturbaciju. Tako, evo. Sve se slaže, sve načine su zadovoljene, nikakvih problema nema, sve je periodično, sve super funkcioniše, makar je potrebno. U drugom slučaju, opet imamo J0 koji je tu negde oko polovine, on mi je pao na pamet za ovo predavanje da je dosta dobra vrednost. I evo nas, hop, hop, padnemo dole. Pa onda isto se ponovi ovde, pa se isto ponovi ovde, u trećoj periodu. Vidite šta je praksa, koliko sad lakše je crtanje, pa se isto ponovi ovde, pa se isto ponovi ovde, i na kraju se isto ponovi ovde. Pa ovde mali nagib, ovde veliki nagib, tako. Dakle, kao što vidite, imate dva divna rešenja koje na tabli odlično rade, nikakvih problema nema sa tim, sve je to super i sve je stabilno, tako. Što ne bi bilo, dakle, na tabli nacrtano sve jednačine zadovoljene, matematika zadovoljena. Međutim, ajde sada da napravimo sitnu pokvarenost. Da sitna pokvarenost kaže napravim jedan prst perturbacije. Evo ga ovdje jedan prst perturbacije, to neka bude jedan prst perturbacije na dole. To je neka negativna vrednost delta JTL od 0. I sada, paralelno ovoj strmoj liniji, paralelno, od prilike, ovde, ja vučem gore do JTL maksimum, zato što mi je nagib ostao M1. A onda paralelno se spuštam dole. Pa se onda paralelno popnem gore. Pa se onda paralelno spustim dole. Dalje, kao što vidite, gotovo da neće biti nikakve razlike i vama će u jako kratkom periodu vremena
da se ustali oci. Dakle, vidite da će perturbacija jako brzo da nestane. Kako bi to izgledalo? Izgledalo bi ovako, aha, šta imam? Imam da je duty ratio jednak jednoj četvrtini. Ako je duty ratio jednak jednoj četvrtini, to znači da je minus d sa 1 minus d, beš li tako, jednako minus jedna četvrtina sa 1 minus jedna četvrtina, što je jednako minus, pomnožim ja sve to sa 4, ovde 1, ovde 4 minus 1, minus 1 trećina. Dakle, imali ste ovde neku negativnu varijaciju, da sam ja dobro nacrtao, ovde bi bila jedna trećina toga, ovde bi bila jedna devetina, dakle ovde bi bilo minus jedna trećina, ako je ovo ovde neko delta, ovde je minus jedna trećina delta, ovde je jedna devetina delta, ovde će da bude 1 sa 27 delta i to sa minusom, ovde će biti minus, ne minus, nego će biti plus, 27 puta 3, 1 sa 27 puta 3 delta, and so on. Dakle, vrlo brzo će taj poremećaj vanish away. I to je stabilan slučaj. Šta se desi sa nestabilnim slučajem? Nestabilan slučaj, idemo po ovom nagibu, i šta se desi ovde na rubu praktično, već je namjerno da nacrtam malo pre ruba, ste udarili u maksimalnu vrednost. Onda ste se samo malo spustili, pa kad ste se malo spustili, onda ste se ovde malo i popeli, tako? Pa kad ste se malo popeli, kad se spustite ovako po vertikali dole, pogledajte koliko ovo strmo, vi se zakucate u discontinuous conduction mode, dakle D, S, M. Dakle, ovde vam je switching interval prekidač dioda. I to granično, ja sam ga malo napenalio rukom sada da bude prekidač dioda, jer mi je tako lepše da vam ispričam. Međutim, ne mora, možda se desi, vidjet ćete posle što će se desi. A ovde vam je sekvenca provođenja prekidač dioda ništa. S, D, X. X je kad ništa ne vodi. Ok? Onda se ovde uključi prekidač. Pa onda ponovo rastete paralelno u malom nagibu. Pa rastete paralelno u malom nagibu, ali u okviru jedne periode prekidanja ne dostignete vršnu vrednost. Pa vam je ovo pattern prekidanja S. Pa onda ponovo imate ono što ste imali ranije. Nagib, pa sa ovim nagibom. I kao što vidite, pogledajte koliko je porasla varijacija. Pa onda sa ovom varijacijom idete gore. I opet imamo, dakle, ovo je bio opet pattern SD, pa je ovde pattern prekidački, prekidačka, ne znam kako, šema prekidanja. Dakle, šta se uključivalo u jednoj periodi prekidanja? Evo ga ovde, SD, ovde SDX, ovde samo S, ovde SD, ovde samo S. Pa onda ovde opet imamo S, D, X. S, D, X. I to je način na koji se vama održava vaše JL u zoni od 0 do JL maksimum. To je nelinearnost koju sistem ispoljava. Naš linearni model koji vam je rekao da je delta J ML N plus 1 jednako M2 sa M1 delta J N, jotel N, ajde s tem zapeta kako obično to je označeno, dakle to je to, ovo važi samo za pattern SD. Međutim, vi imate da vam je u patternu SDX, ako imate SDX, vi imate da vam je jotel N plus 1 jednako 0. A u slučaju da imate pattern S, jotel, n plus 1 je jednako jln plus n1 puta d, a taj duty ratio ceo period. I ovo su veze koje nisu modelirane u linearnom modelu. Jednostavno, linearni model to nije mogo da vidi. On je podrazumevao da imate prekidač, pa posle toga diod. A ako ste imali da kada vam napišem da bi kompletnosti sd, jl n plus 1 je jednako n2 sa n1 jl n. Kojom prilikom to n2 sa n1 je jednako minus d sa 1 minus d iz ustaljenog stanja. I sve šta se događa? Ovde ćete imati to ustaljeno stanje, imat ćete duty ratio, sve će da bude kako treba. Ovde će
da vam osciluje sačuvaj me Bože sistem, potpuno nepredvidljivo. To će da zuji, to će da pišti i tu nastaju silni problemi, jednostavno vidite da current mode kontrola ne radi dobro. Naravno, tu ljudi počnu da jure duhove, zašto? Zato što su oni vrlo lepo izračunili ovo crno stabilno stanje. Međutim, crno stabilno stanje ovde nije stabilno, ovde jeste stabilno. I onda se pitaju koja je to smetnja koja njima kvari izgled struje. Nije smetnja, to je inherentno sistem. Sistem je lokalno nestabilan, pritom je nelinearan, tako da vam ograničava vaš odziv sistema i to ograničava odziv na opseg struje između 0 i OTL maksimum. I to vam je idealna situacija za nastanak haosa, o čemu ću da vam pričam na sledećem času. Ovo za praksu nije povoljno, ovo za praksu jeste povoljno. Međutim, vi želite da imate nekad duty ratio koji je veći od 0.5 i taj duty ratio koji je veći od 0.5 želite da imate current mode kontrolu. Šta se radi u tom slučaju? U tom slučaju se dodaje artificial ramp. E sad, obrišem tablu i nacrtam šemu, time vam najavim sledeći čas. Pauza. Evo nas u nastavku ove monodrame. Dakle, sada rešavamo problem za koji smo malo pre ustanovili da postoji. Dakle, artificial ramp. Šta je artificial ramp? Moram da ih pomenem. Unitrod. Dakle, oni su pravili čipove koji su imali artificial ramp. Sada je to prevoz za Texas Instruments pre ih godina. Ali dalje nam u glavi Unitrod, Philip Todd i ostali, Lloyd Dixon i ostali pisači, application notes, kako se to koristi. What's the point? Point je, imate struju ES koja hoćete da izgleda ovako. Dakle, vi želite konverter koji ste izračunali na osnovu energetske 1 i hoćete da ima ovakvu struju. Očigledno, duty ratio je veći od 0.5 i vi hoćete da imate current mode control. Ali, to neće da bude stabilno, to će da zuji, da ciomrče, nikako neće da bude. I postavite pitanje, možete li na neki način to da popravite. Postoji jednostavan način koji je na prvi pogled potpuno apsurdan, dakle, kome bi to normalno palo na pamet. A to je da na signal koji merite struje prekidača, vi dodate neku artificial ramp, dakle neku veštačku struju, koja je trougaonog oblika. Zašto se to dodaje? Prvo, vi kad imate čip, taj čip u sebi ima oscilator. Taj oscilator, njegova frekvencija oscilovanja se obično pravi tako što jedan kondenzator punite strujom koja je manje više konstantna i onda ga praznite. Punite, praznite, punite, praznite. Kako izgleda napon na tom kondenzatoru, tačno ovako. Ako tako izgleda napon na kondenzatoru, ja taj napon mogu na neki način da iskoristim, već ga imam u kolu, i ja ću da ga iskoristim tako što ću jedan deo tog napona da ušpricam na merenu struju. Pa će moja merena struja ovde da dobije ništa, čekajte da ja nacrtam to kao korekciju propasti flomaster, ovde će da dodaje se skoro ništa, a ovde će da se dodaje nešto više. Ovde će da se dodaje skoro ništa, a ovde će da se dodaje nešto više. Ops, nisam baš lako nacrtao ovde liniju, ovde ćemo da popravimo, i ovde se dodaje nešto više. I da biste dobili ovako nešto, morate da imate nešto veće i s maksimalno, što neće mnogo da vas interesuje, i na taj način se vi nadate da ćete da dobijete nešto bolji odziv i da dobijete stabilnost. Na prvi pogled izgleda potpuno idiotski. Zašto bi ovo bilo stabilno kad malo podignem nagib? Šta, mislim, what's the point? Šta se tu menja? Međutim, menja se. Kako se menja? Pa evo pogledajte. Ja ću ovde da nacrtam slučaj kada nisam imao rampu, veštačku, jednu sličan sajkla, to je do pola, i od pola terena ću da crtam sa artificial ramp. Ovde će biti tau i ovde će biti tau, ovde će biti 1, ovde će biti 1, ovde je 0, ovde je 0. Ovde je i u jednom i u drugom slučaju j, l, maksimalno, što je isto što je j, s maksimalno, što je isto i j, kontrol. Dakle, uvijek će se različito označavati kako kome bude inspiracija kog dana. J, l, maksimalno je danas, dakle ovde je j, l, maksimalno. E sad pogledajte, šta ste vi imali? Vi ste imali situaciju da vama u defaultnoj verziji to izgleda ovako, u ustaljenom stanju. Bam, dostignete do jota maksimum i ovde ste išli sa M1 nagibom, ovde sa M2 nagibom. Meni se crta da to nagiba ovako, da se ne to. Da znate šta je, o čemu je reč. Obično se piše o M1 i M2 na drugom mestu. Ajde da i to uradimo, da nije od nekog značaja, nego čisto da vam uskladim sa razvijenim navikama. Evo ga M1, evo ga ovde M2, da piše M1. Ok, to je to.
ovde će biti ono čuveno i od nula, i ovde će biti i od nula, ali ovde će biti restrikt. Šta vi radite kada dodajete signal, dodajete signal na merenu struju? To znači da ako držite JTS maksimalno, on će da se prekine ovde, na ovom mjestu, na ovom mjestu, na ovom mjestu, na ovom mjestu. Dakle, ja sam podigao JTL maksimalno da bih zadržao duty ratio. Ali ako ne podignem JTL maksimalno, meni će duty ratio da se smanji. Ok? Do čega će to da dovede? Dovešće do toga da vama taj dodatak, artificial end, menja granicu. Ta granica izgleda sad ovako. Dakle, vi imate novu granicu u koju udarate kada gasite prekidač. A ta granica je data jednačinu da je JL JTL off, dakle bude tako, kada se gasi prekidač, jednako JL maksimalno, ovo što ste zadali kontrolne struje, minus M artificial puta tamo. A M artificial vam je nagib veštačke rampe. Dakle, to što dodajete, to se zove artificial ramp i ono ima nagib MA. Dakle, taj MA vam ranije isključi vaš prekidač nego što bi bilo ranije, nego što bi bilo bez tog artificial rampa. Dakle, u početku ne dodajete ništa, kako vreme prolazi, dodajete sve više na merenu struju, što je lažnjak, dakle, to nije merena struja stvarna, nego nekakav signal, i nadate se da će to uspeti da vam stabiliše vaš monitor. Ok, cute, idemo dalje. Počinjemo sa J0, što smo se usrećili, J0, ako su isti, onda će on ovde da krene sa nekim nagibom i onda će hopefully da se spusti ovde. Dakle, ovo će biti nagib M1, ovo će biti nagib M2. Ok, šta je ovo ovde? U opštem slučaju JTL od 0. Šta je ovo ovde? U opštem slučaju JTL od 1. I sada nas će da interesuje zavisnost JTL od 1 kao funkcija od JTL od 0, kao jedina promenljiva u ovom prisniku. I onda tačka zapeta pa idu parametri. Oni su JL maksimalno, onda M1, onda M2, ali sada i dodati parametar M artificial rate. Ok. To je to. Dakle, sada treba proanalizirati ovu šemu i šta vidimo odmah? Vidimo da je ova artificial ramp još više pokvario zavisnost srednje vrednosti programirane struje u odnosu na zadatu vrednost. On kvari, on je lažna stvar koja je dodata. Međutim, nadamo se da će to da nam popravi lokalnu stabilnost i da će limit cycle da bude stabilan za duty ratio koji je veći od 0.5. Ovo, da vam neko ispriča na tabli, vi biste rekli da je potpuno lud i da to nikakve veze s mozgom nema, da je to besmislen način za stabilizaciju petlje. Međutim, to je upravo ono što se masovno koristi. Dakle, nije sjajno, ne dobijate odmah željenu srednju vrednost struje kalema, ali na jednostavan način, pošto signal koji vam treba već imate, možete da obezbedite stabilnost petlje. Znam da sam probio termin, ali bez obzira što sam probio termin, ne mogu da odgovorim da vam ne pokažem zašto sam vam pregledao softverske alate u elektronici. Dakle, vraćamo se na ekran i tu se vraćamo ovde i ovde se nalazi ramp. Dakle, to je artificial ramp, jer nisam ovo rekao da se ne pale više. Dobro. Ok. Artificial ramp. Dakle, kontroler ramio to. Dobijete opet neke ružne jednačine. Dakle, izvođenje je po metodologiji isto kako je bilo u prethodnom slučaju. Sredite te ružne jednačine i dobijete ovakav odnos početne i krajnje perturbacije. U slučaju da artificial ramp 1.0, to se svede na prethodni slučaj, M2.7.1. Ali artificial ramp će da vam omogući da povećate duty ratio i iznad 0.5. I to je način koji se danas u praksi koristi. Malo priče oko ovoga i prolaze kroz VX maxima faz, što znam da ne volite da slušate na predavanjima, ali to se uči tako što vam prođe kroz ruke. Ne možete naučiti da vozite bicikl tako što gledate biciklistu, morate da sednete malo na biciklu da biste naučili da vozite. E, takva bi situacija i ovde, morate malo to da pustite kroz ruke i da dobijete ovaj način. Ali po tome na sledećem času. Ok, sad ne mogu da se odjavim, tako stopim kao to.